Gospodine gradonačelniče, krenuo je april, za nama su tri meseca ove godine. Rekao bih godine koja je krenula s jedne strane redovno, što se tiče aktivnosti, sve onako kako je planirano. Bilo nekih uzbuđenja koje je narod osudio na sednici gradske skupštine, ali ono što je generalni utisak, to je da je i 2019. krenula onako kako je završena 2018. U tom smislu ću vas pitati, s obzirom da vi i ja obično konstatujemo da je ovo jedna velika fabrika, kako je poslovalo u prva tri meseca? Ja mislim da su prva tri meseca 2019. slična ili ista kao prva tri meseca 2018. ili 2017. ili prethodne godine. Dakle, krenuli smo normalno da radimo, održali smo sednicu Skupštine, imali smo rebalans budžeta, doneli smo plan javnih nabavki na vreme, mnoge javne nabavke su u toku, neke su već završene, počela je čak i građevinska sezona. Obišli smo ulicu Rozmarina, to je veliki objekat, preko 20 miliona dinara iz gradskog budžeta za rešavanje te ulice. Rešit će se jedan ogroman problem klizišta, menja se vodovodna mreža. Ono što ljudi ne vide i ne treba da vide, nego samo kažem, je priprema koja je za tu ulicu i za mnoge druge projekte bila dugotrajna, dakle rešavanje imovinskih odnosa sa fabrikom Stolar, da se tu postavi temelj za budući potporni zid, rešavanje drugih imovinskih odnosa, projektna dokumentacija, usklađivanje projektne dokumentacije, dobijanje građevinske dozvole, javna nabavka, izbor izvođača i tek onda su radovi. Tako će biti i na ostalim lokacijama u gradu. Uskoro očekujemo početak radova u ulici 7. juli, završetak ulice Prvomajske. Očekujemo uskoro i priključenje prvih korisnika kanalizacione mreže u selu Izvor. Ovih dana treba da se montira oprema u postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Očekujemo polako i završetak radova, krajnji rok je 1. jun na crpnoj stanici Berilovac. Ono što je interesantno, što ljudi možda treba da znaju, da su već počele da se koriste prvi novi filtri koji će otkloniti sve probleme sa potencijalnom mutnoćom koju je nekad ta crpna stanica imala. Svi uzorci koji je Zavod za javno zdravlje uzimao su ispravni, tako da ide sve po planu, što se kaže. Sve ovo o čemu pričate, naravno da zavisi od punjenja budžeta. Moje prvo pitanje je u stvari trebalo da bude to za prva tri meseca, kako se budžet puni, da li se troši prema planu, kakva je tu situacija? Pa mi čak imamo zamerku iz Ministarstva financija da nedovoljno brzo trošimo novac. Ja ne shvatam baš tu zamerku, mi na računu imamo negde oko 390 miliona dinara. Svi planovi su dakle donešeni, ja se očekujem da će biti dobro realizacija, da će biti dobra realizacija rashoda, ne samo prihoda. Realizacija prihoda za ova tri meseca je negde na nivou predviđenih za tri meseca i ranije godina se tako ostvarilo, dakle nije idealno, nego blizu idealne realizacije. Imamo neke pozicije koje su se čak i bolje ostvarile. Ono što me raduje, naknada za uređenje gradskog građevinskog zemljišta prilikom dobijanja građevinske dozvole se bolje ostvarila u prva tri meseca, skoro na nivou od 50% godišnjeg plana. To znači da se dosta gradi u Pirotu, ne samo od strane javnog sektora, nego od strane privatnog sektora, čim je naknada uplaćena. Imali smo i dobru prodaju zemljišta kroz neke javne pozive, što je sve, da kažem, da su to dobre naznake. Vlada Srbije, odnosno politika Vlade Srbije je da se ne dozvoljava zapošljavanje. Uz sve to, čujem, sportskom centru je ograničena isplata zarada i tako dalje. Kako vi gledate na to i kako je u gradskoj upravi? Ne, sportskom centru nije ograničena zarada. Ja sam komunicirao malo i sa premijerkom oko toga. Sportski centar Pirot i mnogi sportski centri u Srbiji imaju preniske koeficijente, nisu dugo usklađivani. Tako je. Naprimer, direktor sportskog centra Pirot i drugih sportskih centara ima koeficijent 12,6, a direktor pozorišta, naprimer, ima koeficijent 25. Direktor zavoda za sport republičkog ima koeficijent 30. To je nešto što treba da se ispravi. Ja mislim da će to biti rešeno stupanjem na snagu platnih razreda, ali to treba da se ispravi i do 1. januara ove godine. Da li će da se ispravi kroz uredbu vlade ili neki drugi način, vidjet ćemo. Neki sportski centri u Srbiji pristupaju pre registracije da to budu turističke
ustanove, što ima neke logike, ali glavni razlog je to da bi se ispravili koeficijenti za zarade. Postoji zabrana zapošljavanja, mi zaista imamo manjak radnika u javnom sektoru. Ako vam kažem da je broj radnika u vodovodu 89 sada, nekada je bilo, ne znam, 120 i više, ako je komunalac pao na ispod 150, a nekada je bio 180 i više, onda je dovoljno jasno da mi bez radne snage ne možemo da pružimo kvalitetne usluge, a navikli smo ljude i želimo da imamo kvalitetne usluge i u javnom sektoru, dakle javna preduzeća i u gradskoj upravi. I jednostavno efikasne lokalne samouprave su dugo godina pod problemom, u problemu što ne mogu da zaposle ljude, da podmlade kadar, da usavrše kadar i da pružamo sve bolje usluge. Sa druge strane, ako želite digitalizaciju, informatiku, razvoj, pa morate to da radite sa novim stručnim ljudima. Gradska uprava je, ja bih rekao, pored mesnih zajednica, ipak osnovna ćelija u kompletnoj organizaciji života. I tu ima dosta limita. Na poslednjoj sednici su neki odbornici koji nisu u toku pominjali neke stvari. Neverovatno je da 150 dinara bude dnevnica. Šta je sa zaradama? Jeste i tu i dalje limitirani? Vi ste tražili zapošljavanje ovde kod vas. A kakva je tu situacija? Ljudi da bi radili moraju da budu zadovoljni. Pa meni je žao zaista što dugo godina se devalvira rad gradske uprave. No, to sam mislim. Svi misle da je to lako, ne vide kompleksnost poslova u odnosu sa građanima, u odnosu sa izdavanjem građevinske dozvole. To je vrlo kompleksan posao. Ama svaki ljudi, čovjek mora proći ovde. Sa inspekcijskim službama, sa isporukom kvalitetne usluge. Dakle, ljudi treba da budu zadovoljni na svom radnom mestu, baš kao i svi ostali ljudi. A čini mi se da smo preteranim fokusiranjem gradske uprave i javne službe ljude doveli u nepovoljniji položaj, da ti, niti mogu mirno da rade, niti imaju satisfakciju što se tiče novca. Ja sam rekao i na sednici, zamislite kada moj vozač ili bilo koji vozač iz gradske uprave ode do Beograda, evo danas imamo na primjer auto koje je krenulo u 6 ujutro u Beograd i kada taj vozač primi dnevnicu za ceo dan od 150 dinara. Zar to nije devalviranje radnika gradske uprave? A pri tome njegov kolega iz javne neke službe, nacionalne službe za zapošljavanje ili ne znam elektrodistribucije, ima 2.500 dinara dnevnice. Vi ste... I to naglašavam, ne govorim o funkcionerima. Pa dobro, ko će to da se menja? I ja imam tu dnevnicu od 150 dinara, ali ja neću da se žalim, jer ja sam to izabrao, ali on nije. On radi čovjek ovde, prima platu, hoće da ostane ovde do penzije, hoće da ima istu satisfakciju kao njegov kolega. Ima dnevnice i po 3.000. Ne mora da pričamo o dnevnici od 3.000, ali ja vam kažem razmeru, 150 dinara, to je euro i po, ne može da popije kafu na ove pumpi, i dnevnica od 2.500 dinara. To je jedan parametar, to je devalviranje gradske uprave. Ili pre neki dan sam pričao sa kolegom iz jedne javne preduzeće, sad da ga ne pominjem, ko traži informatičara koji će da radi za 39.000 dinara. Pa ja kažem, ko će da ti radi od informatičara za 39.000 dinara? Kako ćete vi u toj javnoj službi da razvijate sektor usluga i elektronske uprave sa platom od 39.000 dinara? Znači, mi dolazimo u problem da stručna radna snaga, kvalitetna radna snaga, dobra radna snaga koja zna nešto i koja može da unapredi poslovanje, neće da radi u javnom sektoru. Za neki dan će biti sajam zapošljavanja, pozitivni su rezultati kada je u pitanju smanjanja broja nezaposlenih, vi radite i prekvalifikacije, sve to na neki način omogućava da se popune u nekim fabrikama, u nekim preduzećima radna mesta koja nedostaje. Pa mi imamo veliki problem radne snage. Da. I to nekom ko gleda ili nekom ko ne zna pravu situaciju ili nekom ko je zlonamiran možda deluje smešno, ali mi više nemamo problem nezaposlenosti, nego imamo problem što ljudi ili ne žele da rade, ili su plate niske u nekim granama, ili biraju posao, ne znam kako, ne bi želeo apsolutno nikog da uvredim, ali zbog toga smo mi želeli da stvorimo neki novi resurs radne snage kroz obuke. Tako da imamo obuku za informatičare, jutro sam razgovarao sa ljudima koji vode tu obuku, kažu da ide odlično. Imamo obuku za šivače u Emirolju koja je dosta u velikom problemu, jer od svih
nezaposlenih na tržištu rada ne možemo da sakupimo grupu od 30. A pirotekstilni grad. A pirotekstilni grad i nekad su pričali šta je sa fabrikom 1. maj, gde su ti ljudi, ja zaista ne znam gde su svi ti ljudi, ali ne možemo da sakupimo grupu od 30 ljudi koja bi prošla obuku, pri tome sigurno onaj ko uspešno prođe obuku odmah dobije posao, jer fale radnici u tekstilu i u Emirolju, i u Merkatus tekstilu, i evo, verovatno i u konfekciji JAS, i u zoni ima dve, tri fabrike, jedna je francuska, jedna je bugarska, koja traži radnu snagu u tekstilu, a nema ih zainteresovanih za obuku. Pa imamo obuku za, u metalskom kompleksu, dakle znanjem do posla, tu isto ima velikih potreba za radnom snagom, pa imamo obuku za rukovodce građevinskih mašina, prosto više nema rukovodce za građevinske mašine, pa pored toga preko privredne komore imamo obuku za konobare, za kuvare, za početak biznisa, poslovanja, dakle imamo dosta sada široku paletu obuka da ljudi mogu da preuzmu sudbinu u svoje ruke. Dajemo donacije preko Helpa, dajemo donacije preko gradske uprave vezano za samozapošljavanje, za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih lica. Ovih dana treba da bude konkurs za sve male preduzetnike u gradu da mi stimulišemo, odnosno plaćamo kamatu za njihove kredite, potpisat ćemo ugovor sa bankama, nešto slično kao što radimo sa poljoprivredom. Dakle, mislim da trenutno u Pirotu imate mogućnost da negde počnete da radite, a sa druge strane nacionalna služba ne može da isporuči, čini mi se, svoj proizvod na kvalitetan način i zbog toga su možda ovi sajmovi zapošljavanja dobra stvar. Da. Ja selektiram pitanja jer je ovo rubrika aktuelnosti, ne bi da traje duže od 15 minuta i vi imate dosta posla. Pre neki dan je u Zrenjaninu, onako na jedan svečani način, otvorena kineska fabrika autoguma. Niko za sada ne govori o jednom ekonomskom bumu koji će se dogoditi u Srbiji, a to je da je Michelin odlučio, ja sam to jednom rekao, da je Michelin odlučio da Tiger Tires proizvodi najkvalitetnije gume, one koje se proizvode u Michelinu, i to će biti veliko priznanje za Tiger Tires, za Tigrove radnike, za Pirot i tako dalje. Prema moje proceni, Michelin planira da se ovde radi 1.000.000 guma godišnje, sada se i nove mašine pripremaju, što je nešto što će biti, ja bih rekao, centralna ekonomska stvar u Srbiji kojom mi treba da se ponosimo. Pa nije još otvorena fabrika u Zrenjaninu, nego je položen kamen temeljac. Dobro, na to mislim. Počet će da radi za neke 2 do 3 godine. Ja sam na tom velikom poslu čestitao i ministru privrede, mom prijatelju Goranu Kneževiću, i gradonačelniku Zrenjanina. Mislim da je to velika stvar za Vojvodinu, za Zrenjanina, za Srbiju uopšte. Sa druge strane, ako se neko pita da li je ta fabrika konkurencija fabrici Michelin u Pirotu, ja mislim da nije nikakva konkurencija i da je to samo dobra stvar za Srbiju. Ovo informaciju koju ste vi rekli da će se u Pirotu proizvoditi Michelin gume, odnosno gume pod Michelin brendom. Prva kategorija. Pod Michelin brendom, dakle u Pirotu se proizvode gume nekih 20 miliona guma. Treća klasa. Ne treća klasa, nego pod brendom Tiger Tires. Dobro, da. Ne znam koliko je ta informacija za javnost. To bi trebalo, tu informaciju bi trebalo da plasiraju ljudi iz Michelina, odnosno iz Tiger Tires. Ali koliko ja znam, tačna je. I to je veliko priznanje za Pirot. Zato sam vas pitao. Veliko priznanje za fabriku Tiger Tires i veliko priznanje za Srbiju. Dakle, to je premium guma. I za to treba da budete sertifikovani po kvalitetu radne snage i po ekonomskom ambijentu uopšte i po mašinama, dakle proizvodite nešto što je sam svetski vrh. I takođe mislim da imam informaciju bolju od vas da nije 1.000.000 nego da je više, 1.500.000 u ovom trenutku, a možda će da raste i dalje. I kad se to bude ovako od strane njihove zvaničilo ili kad izađe prva guma sa brendom Michelin iz fabrike u Pirotu, to će biti velika stvar za nas. To naravno, da dodam, izvinite, znači povećanje proizvodnje, to znači nove mašine, to znači nova radna snaga. Nova radna mesta, to je cilj, da. I pohvala za inženjering Tigrov, za kompletno sve one koji su do sada radili i radili. Pa to je pečat na neku vrstu verifikacije da sve što je do sada rađeno u Tigru je rađeno kvalitetno i dobro.
i to je stepenica više, dakle još jedna stepenica više u razvoju fabrike u Pirotu. Mišljen vidi Pirot u budućnosti, prevedeno, je li tako? Da. E sad, Tigar AD, prošli put nije uspeo u PPR, vi ste se uključili tu, bio sam prisutan vašim razgovorima i sa premijerkom i tako dalje. Kako gledate sad na to, s obzirom da će se uskoro desiti? Pa vidite, Tigar AD je izradio novi UPPR i treba da bude ovih dana predat u Trgovinskom sudu, u Privrednom sudu u Nišu, da stupi na snagu. Sa druge strane, postoje tri zainteresovana kupca za Tigar AD. Jedan zainteresovani kupac je iz Nemačke i on će, po mojim informacijama, 10. do 12. aprila boraviti u Pirotu. To ste rekli ranije, da? U obilasku fabrike i pogona u Pirotu. Imao je već sastanak jedan sa premijerkom, a druga dva zainteresovana kupca su, koliko ja znam, investicioni fondovi. Jedan iz Poljske, jedan iz Švajcarske. Stvar glavnu oko Tigra vodi Ministarstvo za privredu i ekonomiju, odnosno Ministarstvo privrede. Imaju investicioni fondovi pravo da otkupljuju potraživanje od banaka i da pregovaraju sa državom. Ja u ovom trenutku mislim da je ipak bolje rešenje neko ko je iz branše i neko ko je iz posle, neko ko je investitor u smislu da će investirati u opremu, u otklanjanje uskih grla u proizvodnji, u modernizaciji proizvodnje, ali o tome ne odlučujem ni ja, pa čini mi se ni rukovodstvo Tigra, ni sindikat, nego će o tome odlučivati država. Kako će to da se rasplete, ja ne znam, ja volim i naravno svi, čini mi se, u gradu volimo da se i tu nađe pozitivno rešenje. Ono što ja kažem u šali, ali možda je to izbilja, kad bi mi dobili nemačkog investitora, onda bi imali iz reda 7 najrazvijenijih zemalja sveta 3 investitora u Pirotu. Dakle, imamo francuski Michelin, Francuska je u redu 7 najrazvijenijih zemlja u svetu, znači iz grupe G7. Imamo u 1. maju investitora iz Italije, Italija je takođe u grupi G7, 7 najrazvijenijih zemalja sveta, i imali bi investitora iz Nemačke, a Nemačka je nesumljivo najjača ekonomija u Evropi i sigurno ne u grupi 7, nego u grupi 3 najjačih ekonomija u svetu. Na taj način ja sam siguran da bi mi ušli na velika vrata u 7 najboljih gradova u Srbiji. Ako imate predstavnike investitora iz 7 najrazvijenijih zemalja sveta, onda ono što bi mi trebali da postavimo kao cilj je da Pirot bude jedan od 7 najrazvijenijih gradova u Srbiji. I to možda nekom deluje takođe simpatično, smešno kao šala, ali to je istina. Ja sam ciljeno došao, ovo što ste sad u ovih 10 minuta ispričali je u stvari to. Da Pirot ide napred i da će Pirot biti evropski grad. Mala digresija, kolumna koju sam danas pisao upravo poziva na to. Da poštujemo ljude, da poštujemo Pirot, da poštujemo uspešne i da zajedno krenemo kao pirotska porodica napred, jer će nam onda svima biti bolje. I poslednje pitanje, radit ćemo uskoro presing, poslednje pitanje, pre neki dan je otvoren onaj alternativni put. Kada smo se čuli, vi i ja bili ste prezadovoljni, jer je ono što ste želeli da uradite, da šlepere, teška vozila slonite iz grada, da ste konačno uspeli. Kada vam neko kaže, i to u teoriji piše, da su promene teško prihvatljive za ljude, onda vam govori istinu. I ja sam to puno puta vidio na svojoj koži. Sve što smo hteli da menjamo, naišlo je na mnogo otpora, a kad se vidi da je rezultat dobar, onda svi kažu, pa tako smo i mi mislili. I to možemo od nekih malih stvari, evo, da kažemo kakve smo probleme imali kad smo sekli par stabala u parku na Kaleo. Znači, nismo hteli da uništimo park daleko od toga. Stotine ljudi se javljalo. Ali smo imali takve probleme. Sad imamo jedan od najlepših parkova u, ajde ne kažem u Srbiji ili ovom, u Pirotu sigurno. Ma kakav Pirot? I nešto što se... Što je simbol grada. Kada smo prihvatili nacionalnu strategiju i odluku da koridor ide dolinskom varijantom, imali smo otpor neviđen. Ne znam šta bi dobili brdskom varijantom, ali evo ovo što smo dobili ovom dolinskom varijantom je alternativni put koji ide pored privrede gradske i otvara nove perspektive za razvoj u industrijskoj zoni. Na taj način, što sigurno ne bi imali brskom varijantom, izmeštamo
ako ništa drugo, ali samo bar to, izmeštamo teški saobraćaj iz centra grada, jer sa petlje Pirot-Zapad, alternativnim putem, direktno u fabriku Tigar Tire, slobodnu zonu Tigar AD, dolazi teški saobraćaj, koji uopšte neće biti više funkcionalan kroz veliki most, mali most, gazelu i tako dalje. Sa druge strane, koridor mnogo pospešuje tranzit kroz naš region, kroz naš kraj. Ljudi koji inače dolaze u Pirot u sve većem broju iz Srbije, iz Bugarske, će još lakše dolaziti do našeg grada. Dakle, ima mnogo pozitivnih stvari na tom alternativnom putu, na tom koridoru. Pogledajte koliko je firma u Pirotu, da tako kažem, porasla sa koridorom i koliko je ljudi ovde izdalo stanove, zaposlilo se tokom izgradnje koridora, koliko su nam restorani i bašte, kafane, kafići puni i tokom radne nedelje. Izađite, ja sam bio sinoć u gradu sa drugarima na popijem kafu, ja sam zaista prijatno iznenađen. Da je ceo ovaj potez kafića u centru grada u utorak uveče u 8 sati pun. I to je sjajno za Pirot. To znači da grad živi, subotom na pijaci je velika gužva, puno Bugara, puno ljudi, restorani su puni, bašte su pune. Kad odete u Nišavsku dolinu vidite prepun parking, dakle sve je to na korist našeg grada i sve to ljudi u gradu koriste. Lidl se gradi, Marmil se gradi, trgovinski lanac, imamo mi naš pirotski, u Lidlu radi dosta ljudi i oni tu žive, čekamo i Lidl. Dakle, to je jedan deo mog pitanja i drugi, da se zajedno radujemo, jer ne smo bili u prilici da komentarišemo. Ovo je laganija tema, Uroš Mijalković je osvojio evropsku titulu zajedno sa svojom ekipom, Radnički je pobedio, Saša Nikolić u kickboks prvak države. Dakle, ulaganje u mlade i sve ono što pogledavate vi, a što je takođe bitno, a što neki na koje ja kritikujem na Facebooku ili pod tuđim imenima pokušavaju da minimiziraju. Dakle, neće moći ni odbornici u diskusijama, ali ni oni koji su krabri iz mraka. Pa dobro, evo, ja da vas podsjetim još kad smo počeli... Meni kao Pirotčaninu je lepo da se budim ovde. Da kažemo koliko su promene, da kažem, izazivaju otpor kod ljudi. Kad smo asfaltirali ulicu Nikole Pašić, imali smo u Skupštini diskusiju da se asfalt ne jede. Kad smo krenuli da gradimo bazen, imali smo diskusiju u Skupštini da je to, kako veše, kaca za kiseljenje kupusa. Da. I tako dalje. Da će žabe tu plivati. Da, znači, kad smo ulagali u sport ili kad smo povećali ogromne procente, povećali za izdavanje u sport, onda su negodovali neki, pričali su da ne ulažemo u privredu dovoljno i tako dalje. Dakle, ako ne ulažemo u mlade i u sport, u šta ćemo da ulažemo? Evo, ja postavljam otvoreno pitanje svim vašim slušalcima, ako ne ulažemo u mlade i u sport, u šta ćemo da ulažemo? I onako imamo kao Srbija problem sa natalitetom. I onako kao grad i još više kao država imamo problem sa time da nam odlaze mlade ljudi u svet. Ako ih ne negujemo, ako ih ne obrazujemo, ako im ne pružimo mogućnost da se bave sportom, ako im ne pružimo komforne mogućnosti da i posle posla uživaju u ovom gradu, da koriste bazen, da idu u bioskop, u pozorište, da se šetaju kejom, da koriste lepe parkove, odoše nam ljudi svi. Da ne kradu automobile, da ne lome klupe, da ne... Jedini način na koji možemo da zaustavimo ljude da odu iz ove zemlje nije samo posao. Posao je prioritetan i broj jedan, ali sve ostalo je i tekako važno. Da čestitamo Urošu, da čestitamo Saši. Da, zaboravio sam, dakle, veliki uspeh Uroša Mijalkovića, možda jedan od većih u zadnjih 2-3 decenije što se tiče uopšte pirotskog sporta. Čestitam njemu na upornosti, na istrajnosti, na jednostavno rešenosti da uspe, na mnogobrenim trenacima, na hiljade i hiljade, verovatno, neprospavanih noći i svaka čast. Znači, to je on treba da bude putokaz našim mladim ljudima kako se trud isplati. Jer danas, to sam 100 puta rekao, danas ljudima izgleda preko televizija i preko nekih programa kojima se nudi da je sve lako. Nije sve lako, ljudi. I kako je teško doći do bilo kakvog rezultata i do bilo kakvog uspeha i zato te uspehe treba poštovati, treba im aplaudirati,
treba ih pohvaliti, nikako, kao što neki pokušavaju da rade, ih ne treba ni minimizirati. A takvi ne traju dugo. Gospodin Gradonačanić, ono što sam želeo od vas da danas čujem, izvučem, da tako kažem, da Piroćanci znaju, ja sam uradio, a vama hvala za sve ovo što ste rekli, jer sve ovo što ste rekli je u stvari život preko prozora tamo dole. Hvala vam.